Cisterna u dvorištu škole u Trnavi za meštane ovog čačanskog sela znači samo jedno. Voda sa vodovoda Trnavsko vrelo ponovo je neispravna. Čačanski zavod za javno zdravlje juče je saopštio da je voda u Trnavi zbog zamućenja neispravna i za piće i za sanitarno-higijensku upotrebu. A i Saveta mesne zajednice poručili su meštanima da vodu sa Trnavskog vrela nikako ne koriste za navedene potrebe. Napominju da voda nije ispravna u celom selu, i u Gornjoj Trnavi i u takozvanom Trnavskom polju. Svi treba da znaju da je neispravna, znači nije upotrebljiva za piće, zdravstvena neispravna voda. Znači i donji deo stanovništva i gornji i rezervoar R1, R2, znači voda nije ispravna. Znači građani moraju se snabdevati na druge načine, iz cisterni, kupovinom vode i kako se ko snađe. Vest o neispravnoj vodi za Trnavce i nije velika novost, s obzirom na to da problemi sa seoskim vodovodom datiraju godinama unazad. Neki postupaju u skladu sa preporukom nadležnih službi i uglavnom kupuju vodu, ali ima i onih koji tvrde da piju vodu iz seoskog vodovoda, uprkos tome što je evidentno zamućena. Čuli ste da voda nije ispravna za... Ma šta, dete, nije ispravna, to je politički samo. A šta mislite, šta je politički? Pa treba im para. A jel vi pijete ovu vodu? Ja pijem, ovo sam kupila unučetu. Tu su mi i unučad, i sin, i čerka, i svi mi tu vodu ne pijemo, već ima 5-6 godina. Znači, kupuju se flaširana voda i ona se pije. Dnevno nam treba najmanje 3 litra za piće, a za pranje i za kupanje stvarno ne znam. Stvarno ne znam koliko litra. Možete da zamislite jednoj četvoročlanoj porodici koliko treba. Ja sam je koristio, nikad nisam prekidao. I ništa mi ne fali. A šta radite kad se zamuti? Pa to je dan, dva, ne koristim, donesem, uzmem tu komšiluku ili donesem onaj u balon. Podsjetimo, Gradsko veće u Čačku na sednici održanoj 1. februara donelo je odluku o priključenju dela Trnave na vodosistem Rzav. Ta odluka doneta je na zahtev Saveta mesne zajednice, kako bi se rešio višegodišnji problem vodosnabdevanja ovog sela. To je izazvalo podele među meštanima u Trnavi, jer jedan deo njih, koji su učestvovali u izgradnji vodovoda Trnavsko vrelo, smatra da su ovom odlukom oštećeni, zbog čega su najavili i podizanje tužbe protiv grada. Više o ovom problemu u Trnavi kod Čačka izveštavaćemo u našim narednim informativnim emisijama.